Ko šta radi danas, impe i ja jedemo, jest, jel tako konju jedan ludi, jel? Nije, upravo ne jedemo, pa ali dobro, ćemo da jedemo. Stani, ali da te pitam ja, što si to lipace, što si toliko mali? Pa mali, nisam puno jeo, nisam jeo ko ti slona jedan veliki stani, debeli. Stani, da vidim koliki sam ja. A, ljudi moji, pogledajte mene, pa otkud ja ovoliki, pa ovo je zapravo druga epizoda ove prebrutalne igrice, tako da lajkujte ovaj video, idemo na ovom klipu 10 lajkova, a zašto 10 lajkova? E pa zato što sam ja level 10, lupte subscribe, upalite to zvonce i još nešto imam da vam kažem veoma, veoma bitno. Ljudi, u toku je reboot online game svih powered by A1, brzo se pridružite streamu, link u opisu videa. Ajmo brzo. Brzo svi na live, braćo, čeka vas tamo nešto veoma, veoma zanimljivo. Uglavnom, impadine, sad možemo da nastavimo dalje. Gdje si ti nesto, konj jedan? Evo, levo, kren se iza. Uj, vidi ga što je porasto, mali, pa što je ovo, ba impe? Pa dok si ti pričao, ja ovamo jeo i narastu. Pa nisam ja pričao 20 minuta, konjino jedna luda, ja ne mogu da vjerujem, braćo moj, ali nema vezi. Opa, impe, evo me, level 11, to je to. E, slušaj, ja imam nešto veoma moćno, je spreman da ti pokažem. Šta imaš moćno? Ajde da vidim šta imaš. Dođi vam do ovi smeđi zgradi, dođi. Evo, došao. Daj sad ovo. Oj, šta ovo, impe, nisam ovo ja. Šta imam, brate? Nisam ovo ja, gledaj ovo sad. Gledaj ovo sad, impe, bam, ku. I jedi ga, pojeo sam, čekaj. Eto, pojeo si. A, stani, imam ovdje impet, jel je? Od 11, 15 sekundi, ja mislim. Ja, dobro, ajde, dok ti imaš delay, da te pokažem. Stani, nemoj to jest. Ajde, pokaž mi. Vidi ovo sad, op, cup, gledaj. O, ako tebi to, majke, vidi ovo impet. Gledaj mene. Šta imaš ti? O, kakav udarac, brate, šta je to? Dobar, brate moj, e, pa sad ovo, Roki, ja ću sad upgradujem neke nove stvari. Znači, imam ovdje neki punch white se zove, tako da to ću da uzmem. Ne znam šta je, će da vidimo, brate moj, stan, pa, jao, pa to imam, budalo, tom se ovaj zove ovo čudo. Jao, nego sam ga kupalo na level 2. O, impe, vidio sad šta sam uzeo. Znaš, možeš kupovat kutije, Šone, jes konto? Gdje si kutije? Kutije kad ideš ovam ovaj shop. Dobro. Ne shop, onda ide ovo gore, ba upgrade-ovi ovi. Aha, dobro, ja. Pa znam, crates, ja kupovo sam i tu. Kupovo sam, nek nisam dugo igru, budalo, imam trenutno 7500. Uglavnom, ajmo mi, jel možemo novi skill? I jao, trebam 10.000 da bi novi ability opuču. Impe, gdje još jednom pokažu naj svoj skill. Ej, joj, sad mora proći 15, aj kad prođe 15, ja, ti pokazaš. Evo me, level 12, braćo i sestre, pa brzo ovo ide. Dok ja zgrade ove jedem, znači brzo ide. Evo, pazi ovo, izgleda više kućice ovi mali, ne mogu jest toliko. A samo ih bukvalno ono zgniječiš. Pa zgniječim ih, jebi ga, jedim, ali najbolje na ove velike stvari. Za mene je najbolje ove... Oći sad pokažem. Impe! Aj majmune. Nisam uspio vjetrenjaču da srušim. Zašto? Vidio, da pokažem ponovo skill, gaš one. Op, cup, opa! Oj, jesu to dvije zgrade ili si jednu zgradu uništio? Dvije zgrada odjednom sam. Ali ovaj sve pojede, znači ovaj ovdje brat sve jede tako da daj mi reci da li ti možda imaš opciju ili mogućnost da kupiš novi grad, tačnije da otvoriš. Evo samo Šone da provjerim gdje su tu na karta. To ti je ovdje ispod ovih upgrade-ova. I pa ne znam, moram imat kao 3500 feta, jel, ali koliko ja imam, ja ono pojma nemam. Pa kako nemaš pojma, budalo jedna, vidi, imaš dole ovaj kao ovu torbu, razumiješ, klikni na nju i imaš sve materijale. Imam puno materijala. Pa ja ti kažem, ajmo probat možda neki grad, evo, downtown, ovaj treći. Ajmo plažu, Šone, plaža je dobra. Ajmo, može beach, unlock, ajmo, to je to, i ja ne mogu. Ne mogu, fali mi malo drveta izgleda, 250 komada mi fali, čekaj, a ja imam, pa stani ne kontam, kako mi fali? Pa nemam pojma, nije još ono, i meni fali, ali ne znam ni kako mi fali, ajmo mi probat tank, šta misliš? Evo, otključu ja tanka. Tanka, nešto, evo, a falilo mi je još 253 komada, vjerovatno, e sad otključuo sam, jesi ti otključuo? Nisam, fali mi nešto, Šone, pa ajde, sakup ćemo ovdje, slušaj. Ništa se ne brini, sakup, šta ti fali? Fali mi ovaj šarafa. Šarafa, pa idi ove zgrade, ja mislim da ti je to najbolje zgrade i ove štale. Znači evo ostavljaš ti ove štale, ja ljudi moji, pišite mi nam dole u komentarima da li vi ovo igrate. Znači ako igrate, pišite mi jeste otključali sve gradove. Jer, pazite sad ovo, mi ćemo na live-u da otključajmo, znači bukvalno čitavu ovu igru. Ima sve ove gradove na live-u da otključamo, tako da dođite u 6 sati, link je dole isto u deskripciji, tako nemojte ni slučajno da zaboravite, to vam hoću da kažem. Impadine!
Ovo je, brate, prebrutalna igrica. Šut, čekaj da vidim. Znači, šarafa imam 98, eto još ga, dva fali, još jed dva fali. Bandere, jed bandere. Evo bandera, bandera, okej, sad imam 100 šarafa, mislim da imam sad svega dovoljno. Pa ajde, da vidim, siguran, da možeš kupiti. Ali ajde da probam, znači, ja evo teleport, ga, tank. To, ja može! Ja se teleportujem, šuti, ajde onda vamo. Evo ja sam, u impe, ovdje je nešto napijeto. Napijeto, o, oj, brate. Oj, vidi me kolipa stisa. Lažeš da si mali. Mali, smalili smo se, pa to je fazon, šone, pa, sad ćemo ovdje da zarađujemo fazon, više. Ali dođi vamo, brate moj. Gdje si? Joj, sam brz, brate. Evo yes me, bukvalno na centru, kad sam se spunuo, bojete. Aha, evo je, čekaj, idem, evo ja me, kod voza sam jabuku, neko. Ja ću već jednu jabuku da pojedem, super. Evo ovdje neke grožđe, daj mi grožđe, brate moj. Impe. Evo me, šone, kod voza i kod tenka. Kod voza i kod tenka, evo ima ja. Ovdje neki voz. I neko, ovdje je tank i neko auto. Evo me, na cesti sam, brate, pa ti pogledaj. Čekaj, jel vidiš ova žuta auto? Vidim te, yes, vidim te tam kod tanka, joj jesi mali, joj prco mali, pa, vidi ga kod ipac. Jesi, konju, ja tebe ne vidim, impe. Skačem, skač, pa gdješ me vidjet kad sam mali, evo pa, me ovamo kod ti žuti auto. Da ti mene vidiš, ajde dođi vam. Evo sad ja sam jedim da pojedem malo jabuka. Znači drveća ima, mora, znači ovdje oko drveća najviše jabuka i hružđa ima. Vidim ja konjino jedna, pa to je treba da idemo ljudi, na moji je baš malo glasnije, ali nema veze, braću. Pa ništa, ti ne brna da ja čaču ja muziku, znaš. Ma ja. Gdje si konju? Oj, brate, zapeo sam. Oj, pe, koliki je ovaj, brat? Koliki je? Bježmo, ovaj može i nas da pojedi. Vidim. Šone, zapeo sam. Gdje si zapeo, budalo jedna? Evo ga, odpeo sam, znači bio sam odradio neki fazon, evo me sad kod ovog brata. Šta je ovo? Vidim te, Šone, vidim te. Poplava nešto, nekako poplava, brate moj. Vidi, šta si uradio, ko on jedan pas poplava. Nisam ovo ja uradio, nisam ovo je ovaj izgleda. Nego ko je? U, jel brat kuću pojede, burazor, ovaj lik nije Šone, normalan. Šone, sad nisi veći od mene, to mi je drago. Ko nije veći, dođi vam, pa vidi da sam opet nisi veći budala. I da si možda veća budala. Moj, dobra ti, ova ti je dobra, ljudi, tu se nagovorio. Hashtag Impe Pičak sad za uzdora, dobro komentarima, šta je? Možeš li da srušiš ti ovaj kuću ovu sa onom svojom moći? Sad ću probat. Ne može. Joj, ne može. Ne može, još sam mali. Moramo da upgradujemo moć. Sad ću upgradovat svoju. Pa moramo, morat ćemo da upgradujemo. Čekaj, ja mogu sad, ajmo probat i falim impe malo do 10.000. Ženim, barem još jedan ability sebi da otključam, buraz. Znači, ide da kuću probam, šone. A, čekaj, aj vam, aj probaj, evo, ajde. Hop, cup, op. Oj, nisam uspio kuću, ali sam drvo. Nisi, ali pazi, dobro je, bolje da si, mislim, barem pokušao što se kaže. Bitno je pokušavat, ljudi moji. Ajmo mi malo istraživati, im padne ovaj grad, brate moj. Ajmo vam kod voza. Volio bi tenka da pojedem. Pa možda je mognemo i pojest tenka. Evo me, već drvića mogu da jedim. Ko šta pići? To ti je najbitnije. Malo su ko šta pići, buraz. Znači, sad ovo ide brzinom svjetlosti. E sad, gdje se ovdje, pa ja i ovdje se užbunju. Slušaj, ovdje se užbunju pare nalazi. Čuješ konjina? Užbunju. Ja. Užbunju. Kako ja. Misliš užbunju? Užbunju. Ja nisam iskonto da pare nađemo užbunju. Šta kažeš? Pa nisam iskonto da pare možemo naći užbunju, Šone. Pa eto, majmune. Ba, jesi ti mene sad ispravio? Pa ovaj mene zajebava, ljudi moji. Šone, probaj sad možda tank s onom svojom moći. Dođe vam konjina. Evo me kod voza. Dođe vam sam da voz probam. Nemoj voz ti je veliki, bolje tank. Jao, impe, ne može voz. Ne može, buraz, ovo je neizvodljivo. Dođi da impe proba tank, hajde, dođi vam. Eto me idim, eto me idim, čekaj, jes. Ne ideš, kontra putem ideš, majmune. Pa jes, oču, budalo. Evo me iza ove kuće, vidiš. Eto me idim preko kući, hajde. Aj, oj, koliki sam, brate, vidi ovo šta je, ovo šta se dešava. Je spreman da probam tank? Hajde, jesam, jedi. Opa, to, ovdje tank. Oj, bro, evo joj vidi, ej ja sam veći od tebe. Pa malo si veći. Nije ja, malo, polako, blagam, puno sam polako, veći. Polako, Roki, sad što nadim braka da otključa novu ability, bit će ovo veoma zanimljivo. Joj, igrica je pre dobra, brate. Još životan, pre brutalna, ajmo drvo ovo uništi. Jedi. Opa, drvo sam uništio, dobro. Lažiš da sto veliko drvo pa možda. Da, pa halo, snaga. Sane. Pa kad si ti tank uspio, što ja ne mogu ovo, šta je? Sane, vid sad probaj, kad ti treba za uništi, gledaj sad. Opa. Ne seri da, oj, ta tvoja magija onda nešto epic, brate moj. Ja vidio sam ga zgječio, brate, gledaj ga koliko je dole pa, tanak. Pa vidio sam, Roki. Op, ej, ja za sad samo drvo mogu. Ali bolje i to nego ništa. Dobro, idra, vidi koliki sam, brate, mogu i tebe pojesti ako marš, treba. Marš, majmune, jedan bježi me od tebe im padne. Za svaki slučaj. Treba tenka mi još probaj, malo tenka. Do 10.000. Ajde, uništ tank. Evo, mogu auto. Ajde, uništ ti probaj tank. Tenka. Probaj ti tenka. Ne, ajde, sad ću probat. Ajmo, ljudi. Ajde, 3, 4, sad. U, pomogu. Sad ti tenka, ma to legenda. O, sad ću kuću. Ajde, jes. Opet kuća, brate. Mislim, dobro, nisam cijelu, ali dobro je.
Pomalo, pomalo. Daj malo ovih auta da jede, malo, malo da dobijemo metala što bi se reklo. E ljudi, moj ima 10.000. Level od mene. Impadine, je spreman za novi ability, Buraz? Lažeš da ćeš kupiti, au, ajmo otvaraj. Pazi ovu. Tier 1, znači idemo, kupujemo, bam, dobro. I? Da vidimo. I šta si dobio? Kakav skill si dobio? Slam nešto se zove. Slam, ajmo, ima koji, pa ja imam taj slam koji. Pa jel to to, ali kako da ga ja sad stavim, taba, brate moj? Pa ekvipaš ga tu. A moram ga, evo ga, ekvip. To je to ljudi, na šta ću ga staviti, Impe? Ne znam. A, ne znam, znaš nija, brate. Možeš na neki drugo slovo neko evo, nešto. Evo, mislim da mogu, ali sad ćemo da probam, dođu vam. O, evo ga Impe! O, brate, o, najjači skillika. Je dobro, ovo je najjača, najjači ability. Ja mislim 100%. Da je ovo legendary ability, tako da dobili smo legendary stvar. Pa to je to, ne može nam niko ništa, jači smo od Surbine. Od Surbine! Impe! Dođu vam, izgleda neka vojna baza, brate moj. A, drvo joj ne mogu još. Služaj, budalo, dođu. Kontejner i konju jedan. Pa dođu, možda je vojna baza ovamo, centar vojne baze. Oj, vidi onog brata. Šta ovaj radi, ovo udara, brat. Čekaj. O, gotivci, znači ja ne vjerujem. Pusti mi jedan kontejner, pusti da pojedem nešto. Hoću, hoću, ajde, pojedi. Evo, jedem, jedem. Vidi puta, nema, halo. Ma gladan sam i ja, Impe. Ja sam, o, ja bi uvališ one kamione. Sad ću avion pojest, ajde, molim te. Ne može, u, ja mogu tank pojest. Mogu ga uništit. Bam, evo, mogu ga uništit. Ne mogu ga pojest tank, ovaj avion, vidi. Aha. Joj, ne mogu, ne mogu, još si mali, još si mali, ali ako ništa drugo možemo uništavat. E, uj, pust me ovdje, ne idi vamo. Neću, neću. Ljudi moji, sad ću baš po sredini ovdje, udarim, bam. To jest ovaj dosadan, brat, vidi, sve uništava moje ovdje. A šta ćeš pojede, čovjek, znači sve živo čovjek jedi. Čo, ne mogu avion da pojedem. Jel možeš? Mogu, daj probaj ti. Mogu, sad ću probat, malo prije sam probao, nisam možeš, evo ga. Eto možeš i to. Tu, brate moj, daj mi još jedan avion. Oj, brate, ova vojna baza je brutalna, mogu ja tebi reći. A? Jedi, jedi, jedi. I možemo se teleportovati, nešto novo imamo. Ova igrica, koliko mi se sviđa, ja ti objasnem, mogu. Ja, ja. Obavezno ljudi moji, pišite nam da li želite da nastavimo dalje sa ovim ili čak da live-ujemo, opet kažem danas, da pređemo i da otključamo sve ovo. Tako da, šta da vam kažem, mi ćemo ovdje sada stanemo, vi ukoliko ste uživali, ostavite taj like, ostavite taj subscribe i to je to. Veliki, veliki pozdrav, Šonta, vidimo se i čujemo uskoro. Boj.